Grad Niš kao treći grad po veličini u Srbiji poslednjih godina veoma je atraktivna destinacija za strane investitore. Dokaz za to su i stalne posete stranih delegacija, a i nekoliko kompanija koje su poslednjih godinu dve nikle ovde u Nišu i okolini. Gledate intervju Hoću da znam, moj gost, gospodin Nebojša Bogdanović, potpredsednik Regionalne privredne komore. Dobrodošli. Hvala na dobrodošlici i pozdrav gledalcima Niške televizije i vama u studiju. Hvala. Gospodine Bogdanoviću, hoću da znam da li postoji mogućnost za privredni preokret i preporod ovde na jugu Srbije? Mi se iskreno nadamo da postoji. Ono što mi uporno radimo, to je da dokažemo najpre centralnim vlastima u Srbiji, a onda i stranim investitorima, da Niš je pogodan za investiranje i za reindustrializaciju. Jer, nažalost, Niš se ne može osloniti, recimo, na poljoprivredu ili na neke druge grane, ali budući da ovde postoje svi preduslovi i za brownfield i za greenfield investicije, mi nastojimo da pokažemo svim zainteresovanim potencijalnim investitorima da je dobro ulagati kod nas. U tom kontekstu je bio i razgovor juče sa francuskom delegacijom koja je posetila grad Niš i regionalnu privrednu komoru. Dobro je što je to išlo kroz instituciju na zvaničan način, jer je delegaciju predvodio šef ekonomskog odeljenja Francuske ambasade u Beogradu. Tu je bio prisutan i naš Nišlija Miljković, počasni konzul Francuske, i predsednica komore Srpsko-Francuske. Tako da je dobro razgovarati kroz institucije sistema, jer su one, da kažem, najbolje u prilici da dobro pripreme budući forum, summit, privredni ekonomsko summit između Francuske i Srbije. A mi se trudimo da dokažemo da je Niš jako pogodan za investiranje. Kako? Srećom, Francuzi imaju ta dobra iskustva u ovom regionu, jer kao što znate, oni imaju veliku investiciju u Pirotu, a Pirot također pripada regionalnoj privrednoj komori Niš, kao i Prokuplje, pardon. Tako da su Francuzi, osim zainteresovanosti, pokazali i jednu dozu impresivnosti kako njihovi privrednici posluju u Pirotu. Ja ću vam reći da je to naš najbolji pokazatelj, najbolji ambasador je ta investicija u Pirotu koja ide u jedno veliko reinvestiranje, odnosno u ovoj godini se ulaže, to je najviše u Srbiji, 200 miliona evra za novu fabriku u Pirotu. Sve su to neke komparativne prednosti koje mi želimo da iskoristimo. Ovde treba reći da je Niš puno, puno toga uradio što je u domenu lokalne samouprave i regionalne privredne komore. Od dobre prezentacije preko raznih benefita, boniteta koje daje, oslobađanja od komunalnih taksi, nalaženja prostora, mesta, industrijske zone, skraćivanja dozvola, izlaženje u susret potencijalnim investitorima. I mi to stalno radimo. Na kraju to nam je jedan od poslova. Zato sam ja, rekao bih, jedan umereni optimista, a mi ćemo sa svoje strane uraditi ono što je naše. Moraju da uradi i drugi. Pomenuli ste veoma impozantnu cifru, koju će, odnosno cifru novca koju će Francuzi uložiti. Oni su posetili juče i aerodrom, osim regionalne privredne komore. Šta kažu? Kako im se sviđa Niš i teritorija naše i te industrijske zone? Da li su zainteresovani za neko potencijalno ulaganje? Jesu, veoma su zainteresovani i oni nisu ovde slučajno došli. Oni imaju sva moguća predznanja. Recimo, videli ste juče u izjavi koju je šef odeljenja za ekonomske odnose Francuske ambasade dao baš u vašu kameru. On je rekao da je poznato da je Niš jako dobra destinacija, da Niš ima odličnu tradiciju u industrijskoj radnoj snazi, da je to grad koji ima univerzitet više od pola veka sa 13 fakulteta. Videli ste da zna? Da, dakle, da, oni su se dobro spremili. E sad, šta ćemo mi uraditi kao komora? Šta smo uzeli na sebe? Mi ćemo sad izvršiti jedno kompletno anketiranje svih naših članica, gde ćemo moći u neposrednom, direktnom kontaktu sa njima da vidimo šta su to njihove želje u odnosu na francusko tržište. Onda ćemo naći srodne
firme u Francuskoj, da im povežemo interese, da to sublimišemo, da to artikulišemo i na taj način dobro spremimo taj summit koji će uslediti, gde treba on istinski da da konkretne rezultate. I koliko juče su bili neki privrednici koji već rade sa Francuskom, i to je jedan nukleus iz čega se treba da razvija bolja i veća saradnja. Koliko je Srbija sama po sebi, a posebno ovaj južni deo, atraktivan zbog, kako kažu mnogi, jeftine radne snage? Šta da vam kažem, nažalost, i to je naša komparativna prednost. Bolje da je drugačije. Ja bih voleo da je i upošljenost veća i da nema takvog pritiska prema radnim mestima koje takođe pojeftinjuju radnu snagu. Međutim, u ovom trenutku strani investitori to smatraju pogodnošću na našem području. Ono što ja mislim da je važno da sve Nišlije znaju, to je da ide sada jedan ozbiljan program i projekat gde će jug i jugoistok Srbije dobiti specijalan status u privrednim i drugim olakšicama i podsticajima za privredni rast. Mi smo u tu svrhu i sa prethodnom vladom premijera Dačića imali razgovore, pa su oni utihnuli, ali je sada nova vlada pokazala da će nastaviti taj projekat i u sklopu toga je nedavno u poseti Regionalnoj privrednoj komori Niš bio predsednik Privredne komore Srbije Željko Sertić i najvažniji zaključak tog sastanka je da se spremi elaborat, da se spremi strategija razvoja. Mi u tome učestvujemo zajedno sa PKS-om i nadležnim ministarstvom i sve to u sklopu pripreme dolaska premijera sa nadležnim ministrima, da se naprave specijalne olakšice. Dakle, ne da bude jedinstvena formula u Srbiji, jer u Evropi se radi u odnosu na specifikume, u odnosu na regione. Mi to tražimo za jug i jugoistok Srbije. Kad smo već kod toga, eto, pomenuli ste nameru premijera i vlade da pomogne jugu i jugoistoku Srbije. Kao potpredsednik Regionalne privredne komore, koliko je tačno to što mi svakog dana spominjemo, beogradizacija, centralizacija, koliko je zapravo što se tiče tog poslovnog sektora zapostavljen jug Srbije, jugoistok? Jeste zapostavljen. I mi to javno i jasno svima kažemo u oči. U mnogo prilika, u mnogo foruma, u mnogim institucijama smo izražavali takve stavove i mislim da je to doprinelo da se sada fokusira jug i jugoistok Srbije od strane centralne vlasti i mislim da su najzad i oni to shvatili. I recimo jedna od stvari koje smo ultimativno tražili je da sledeći veliki investitor dođe u Niš i da će to biti prvi signal i znak da oni stvarno imaju dobru volju. Inače, ako ostanemo samo na obećanjima, mi nemamo onda takva uverenja. Znate, za velikog investitora traže se garancije države. Tu nije dovoljna lokalna samouprava i regionalna komora, a investitora poput Fijata u Kragujevcu i tako dalje, veliki investitori traže pravnu sigurnost, traže garancije, traže stabilnost za poslovanje, dugoročnost, a to i može garantovati samo država. I mi smo zahtevali od centralnih vlasti da sledeći veliki, krupan investitor dođe u Niš. To ne znači da Niš neće paralelno s tim razvijati povoljnosti za investiranje malih i srednjih preduzeća i tako dalje. To su paralelni procesi i jedan drugog ne isključuju. Prema tome, mi zahtevamo ultimativno velikog, krupnog, moćnog investitora koji bi doprineo da se Niš reindustrializuje. Naravno, i da bude novih radnih mesta, što je i najbitnije. To je u stvari glavni cilj. Tako je. Kad smo spomenuli malo pre tu administraciju, poslednjih godina, mislim da je bilo i vezano za Geoks možda, a i neki drugi potencijalni investitori, znate, trebalo je da se gradi na Loznom Kalemu, onaj akvapark i tako dalje, tako dalje. Svi su se oni žalili na obimnu administraciju, na dozvole i na celokupnu tu dokumentaciju koja treba da bude pripremljena. Vi ste malo pre rekli da su rokovi svedeni na minimum.
To vaše iskustvo koje imate i sada ste, eto, potpredsednik Regionalne privredne komore, kažite nam koliko smo potencijalnih velikih investitora izgubili zbog te obimnosti dokumentacije? Pa može se reći da je to bila jedna od prepreka i to nije nimalo lako razbiti tu birokratiju, ali raznim akcijama i kampanjskim i evolutivnim došlo se ipak na neki optimum, na neki optimalni nivo. Znate, bila je akcija giljotina propisa, pa je mnogo puta ovde i u Skupštini grada i u Gradskom veću o tome razgovarano, učinjeni su neki pomaci značajni. E sada, pominjete neke konkretne stvari, teško je to reći kada ne znate sve detalje priče. Ja mislim da ti investitori nisu odustali zbog toga. Da, ja sam ih samo spomenuo, ostali su mi u sećanju. Da, da je tu bilo nekih drugih problema. Inače, ovde postoji potpuna rešenost da se stvarno istinskom investitoru koji ima dobre namere izađe potpuno u susret i da s njim istrčimo taj krug. A moramo ih naći. I nekako privući. I privući. Mi ne molimo, nije to sada mi da idemo da prosjačimo po svetu, nego ubeđujemo, informišemo, predstavljamo se, pričamo o komparativnim prednostima i mislim da to donekle uspeva. Mi smo ovde u komori, recimo, sve investitore stavili u jedan specijalni status. Napravili smo jedan investitorski klub u okviru komore koji veoma aktivno radi, zato što smo videli da su neki njihovi prohtevi različiti od drugih i onda smo hteli da napravimo tako da njihove interese zastupamo specijalno. I oni su time jako zadovoljni. I to se, na primjer, zna u svetu. I mi smo jedina komora koja je to uradila. Znači, negujemo ih. S druge strane, nastojimo da nam oni pomognu da privuku druge. Ima tu pomaka. Ja ne volim da govorim, jer to je, vi znate da sam ja i direktor osiguranja, pa kažem, treba uraditi jedno 10 intervjua sa potencijalnim kupcem, a napisati jednu ili dve polise. Slično je i ovde. Recimo, mi ćemo imati, doći će jedna delegacija Katalonije. Računam, oni ne dolaze turistički. Da. Nego su dugi razgovori sa njima rezultirali interesom da dođu, da vide, da snime. Da li će biti, ne znam. Pa onda bio je predsednik Komore Ruske oblasti u Nemačkoj prošle godine i sad nas on zove u uzvratnu posetu. I to nešto znači. To znači nije prekinut kontakt. Mi ćemo se naravno jako dobro spremiti za to i nastojećemo da dovučemo investitore. Mi radimo koliko možemo, ne manje. Nažalost, to zavisi i od drugih faktora. Dakle, u svakom slučaju postoji napredak. Ajmo još jedno poslednje pitanje. Neka bude vezano za mala i srednja preduzeća i za naše privatne preduzetnike i privrednike. Koliko je dobro za njih da budu članovi Regionalne privredne komore? Dobro je za sve. Dobro je. Vi znate da je komora u jednoj turbulenciji zato što je prošle godine iz obaveznog članstva prešla u dobrovoljno članstvo i mislilo se da će to možda biti smrt za komoru. Bilo je tu i raznih priča da je komora jedan prevaziđen sistem udruživanja, da je to relikt komunističke prošlosti, sve je to netačno. Najbolje komorske organizanosti ima u najboljim industrijama evropskim i svetskim. I svuda je obavezno članstvo, gde god su najbolje ekonomije. Nemačka, Švajcarska, Francuska, Italija, da ne nabrajam. Dobro, u redu, nije obavezno članstvo, dobrovoljno, mi nemamo osipanje članova, zato što smo se transformisali, zato što nastupamo agilnije, zato što smo bolji advokat i servis privrede. Dokaz za to je da komora uspešno posluje. A da li im je bolje? Pa naravno da im je bolje. Znate, šta može da uradi pojedinac ili malo preduzeće? Pa teško da može da uradi nešto samo. A udruženo sa drugima u okviru komorskog sistema može mnogo toga. Može mnogo toga. I to je dokazano na bezbroj primjera. Pa ako veliki nalaze svoje interese iz inostranstva da budu, pa recimo taj Tigar Tires je član komore i plaća ozbiljnu članarinu, i ako on, koji može i preko francuskog ambasadora i snagom svoje ekonomske moći da neke stvari završava direktno, ako dakle oni misle da je bolje biti organizovan u okviru komorskog sistema, pa onda utoliko pre je to bolje malima. Gospodine Bogdanoviću, da zaključimo, Niš očekuje svetla budućnost.
Ne bih ja tako rekao. Mi ćemo se potruditi da za Niš uradimo ove specijalne olakšice. Ne samo za Niš, nego za ovaj region. I na tome ćemo insistirati i biti uporni. I stalno ćemo nastojati da bude bolje i bolje. A koliko će biti, pa ne zavisi samo od nas. Zavisi, kažem, od mnogih činilaca. Da. Hvala vam na ovom gostovanju. Poštovani gledalci, bio je ovo gospodin Nebojša Bogdanović, potpredsjednik Regionalne privredne komore.